Ćao! Ovo je video u kome ću govoriti o tome kako ja negujem svoju kožu, šta koristim, koje proizvode, na koji način i također gde možete da nabavite te iste stvari. Počet ću od toga da je losion za lice jako bitna stvar. Ja koristim ovaj Baleine tonik za čišćenje lica, on je za mešovitu kožu, možete ga kupiti u DM-u. Čini mi se da je između 200 i 300 dinara, a možda čak i manje. On sadrži voćne kiseline i ovaj losion apsolutno odgovara mojoj koži. Kada prestanem da ga koristim i kada koristim neki drugi, odmah mi se pojave bubuljice. Tako da je ovo nešto što ja koristim od srednje škole, bukvalno, znači od 2009. ili čak i 2008. godine. Tako da ovo je stvarno se do sad pokazalo meni kao jedino što odgovara mojoj koži na redovnoj, odnosno dnevnoj bazi. I ovim čistim lice ujutru i uveče. Uveče naravno posle skidanja šminke ili jednostavno pre spavanja, a ujutru svakako pre kreme, znači posle umivanja, pre kreme očistim lice ovim tonikom, a posle tonika kreme ide šminkanje ukoliko se šminkam taj dan. I to je nešto što savjetujem svakoga da radi bez obzira koji losion koristite. Znači ujutru i uveče čistiti kožu je jako bitno ukoliko želite da imate čistu, negovanu, zdravu i naravno lepu kožu. Druga stvar koja je jako bitna jeste hidriranje kože i to možete raditi i kremama ili nekim serumima. Ja koristim soft kremu, znači ništa posebno. Ova soft krema je iz Mađarske i na prirodnoj bazi u smislu da pravi se ručno i kao domaća je krema. Kupujem je od... Imam kontakt koji je zalepljen ovde na dnu, tako da ću napisati dole u opisu videa kontakt ukoliko vas zanima da uzmete ovu kremu. Dakle, ovo je dostupno u Novom Sadu, sad za druge gradove pretpostavljam da čovek može da vam pošalje poštom, tako da svakako se možete raspitati, ostavit ću i broj telefona i e-mail dole. Krema ovde opis sve na mađarskom, tako da stvarno ne znam da vam pročitam. A ono što mogu da prepoznam jeste da je sa kozijim mlekom i vitaminom E, što je naravno super stvar. Ovu kremu ja stavljam ujutru najčešće, znači posle tonika namažem lice ovom kremom i onda se šminkam i tako dalje. Ukoliko se ne šminkam, a hoću popodne da se šminkam, ponovo ponovim proces čišćenja lica, znači tonik pa krema i onda se šminkam. To je jako bitno generalno kad god da se šminkate u toku dana, da svejedno i ako ste ujutro očistili lice i hidrirali ga, a popodne ćete da se našminkate, obavezno opet očistite lice i stavite kremu. Znači jako je bitno da šminka ide na čistu kožu i da ne pravi, znači da između kože i šminke nema sloj bakterija i prljavštine koja, hteli mi ne hteli, se skuplja non stop na našem licu. Zatim nešto što je jako bitno jeste nega usana. Labelo koje ja koristim jeste Coco Care Coco Butter Lip Balm. Ovo je nešto što jedino održava moje usne hidriranim. Ovo je nešto što hidrira i regeneriše vaše usne. Kao što sam već spomenula u onom iHerb videu, dakle ovo je dostupno na iHerb.com, nije dostupno u Srbiji, ali se preko iHerbovog sajta može poručiti. Košta svega $1.50, a traje vam po 2-3 meseca sigurno. I ovo je nešto što ja naravno nakon što operem zube stavim i verujte mi, jako dugo traje, jako dugo stoji na usnama, da čak nekad ni po 6 sati ne moram ponovo da stavljam ovo labelo, odnosno da ih ishidriram. Takođe, čime možete da odradite peeling usana, što sada nisam donosila, da vam pokažem, jeste šećer i maslinovo ulje. Bitno je da je što prirodnije maslinovo ulje tipa ekstra verđine
i da znači, pomešate šećer i to maslinovo ulje, možete bukvalno u ruci i s time odradite peeling usana. Takođe, naravno, posle obavezno opet hidrirajte labelu. Zatim nešto što je povremeno održavanje kože jeste peeling i hidriranje nakon peelinga. Proizvodi koje ja koristim su jako pristupačni, kao i sve do sad, što sam vam pokazala. U pitanju su soda bikarbona i ricinusovo ulje. Znam da se ništa sad ne vidi, to od ulja ovako se izmasti bočica, pa onda pocrni ova etiketa, ali sve u svemu o čemu se radi. Meni svi kupovni pilinzi, čak i Freemanove maske i pilinzi, prosto ne odgovaraju. Znači, lice mi bukne od toga, ne prijem jednostavno, mislim da je u pitanju ta silna hemija koja je prisutna u tim pilinzima, jednostavno ne odgovara mi, ništa ne uradi za moju kožu i samo može da bude još gore. Tako da sam ja probala nešto što je potpuno, da kažem, prirodno koliko to može biti, soda bikarbona. I stavim, znači, malo sode bikarbone na dlan, par kapljica vode, napravim kao neku pastu i to onda, znači, s time peelingujem lice, prstima, može vam biti vlažno lice, može biti suvo, zavisi onda samo koliko ćete vode staviti. Kada odradim peeling lica, onda nekad opet očistim lice tonikom, a nekad ne, nekad samo preskočim i onda stavljam ricinusovo ulje na lice. Bitno je da se ono umasira u kožu, znači stavim ga onako na prste i umasiram preko čitavog lica. Ricinusovo ulje je jako bogato vitaminom E, a vitamin E hrani kožu, nokte i kosu, tako da ga ja koristim za sve te tri stvari. Znači, stavljam ga ponekad i na kosu, stavljam ga i na nokte, umasiram ga onako lepo na noktnu ploču i stavljam ga na lice i uopšte mi ne izmasti lice u smislu da sam sutra ili par dana posle toga da mi je masno lice. Naprotiv, lice mi bude veoma hidrirano, bukvalno ima neki glow, sjaj i bude nahranjeno i prosto ovo je nešto što ja preporučujem svima. Obzirom da je to hladno ceđeno ulje, trebalo bi da je u potpunosti čisto, prirodno i tako dalje. Samim time male su šanse da neće prijati vašoj koži. Naravno, treba ga izbjegavati ukoliko ste alergični na ricinus. I također rekla bih da ukoliko vam jednostavno pilinzi ne prijaju u smislu da vam se upali lice podcrveni, da vam je previše grubo, peeling od sode bikarbone jeste jako grub. Tako da ukoliko vam ne prijaju grubi pilinzi, probajte ga prvo na maloj nekoj površini lica, znači nemojte preko čitavog i onda ako vam tu bude ok, onda možete isprobati preko čitavog, ali sve u svemu ono što odgovara meni i moje kože ne znači da će odgovarati vama. Tako da molim vas sa oprezom koristite sve ove savete i proizvode. Hladno ceđeno ricinusovo ulje smatram da mogu da koriste svi, i oni sa suvom kožom, i oni sa masnom kožom, i oni sa mešovitom i normalnom kožom, kako god, jer nema šta da vam škodi, kažem opet, zato što je pun vitaminom E, a vitamin E je hrana za kožu, tako da nemate šta da izgubite, može biti samo bolje. No, opet, to je samo moje mišljenje, a ja nisam ipak stručnjak dermatologije, tako da opet uzmite sa rezervom sve što kažem. Ovo je jednostavno nešto što meni odgovara. Poslednja stvar o kojoj bih pričala u ovom videu jeste skidanje šminke i koliko je to bitno. Jako je bitno skinuti šminku pre spavanja, zato što je to prilika da naša koža diše, a ukoliko ostavimo šminku na licu, ona će samo da upija tu prljavštinu koja se taložila na našem licu čitav dan i da zatvara pore i samim time se prave bubuljice i mitesari. Takođe, obzirom da koža ne može da diše, stvaraju se bore, a samim time naša koža brže stari. Ono što ja koristim za skidanje šminke jeste, na primjer, ovaj Baleine gel za pranje lica. On je za svaki tip kože, tako da ga mogu koristiti svi.
On ima miris grapefruta i znači on je gel za umivanje. Blago čisti kožu i osvežava je, sadrži vitamin C i provitamin B5 koji štite kožu i hidriraju je. Takođe može da se uklanja šminka sa ovim. Ja ovo koristim samo uveče, znači samo kada skidam šminku, nekako ujutru mi nema potrebe. Ukoliko imam jako puno šminke, neću koristiti samo ovaj Balein gel, pre toga ću da koristim, na primjer, ovaj Ultra Blunt od Lasha. To je jedna krema za skidanje šminke, bukvalno. Ona se stavi, uzme prstom, razmaže po čitavom licu i bukvalno vam se sva ta šminka tako umulja. Onda uzmete 2-3 tufera pod mlaku vodu, iscedite i s tim tuferima onda skinete šminku. Međutim, pošto znam da to nije dostupno kod nas, takođe šta je meni odlično skidanje šminke jeste Niveino dvofazno sredstvo za skidanje šminke. Ono onako plavo sa providnim belim beličastom tečnošću. To je svakako odlična stvar, međutim nakon toga je svakako potrebno očistiti lice još jednom zato što ono ima to ulje koje jednostavno, barem mojoj koži, ne prija. Svakako bih vas savjetovala posle skidanja šminke, bilo da skidate šminku maramicama, sredstvom skidanja šminke ili micelarnom vodom, da svakako još jednom operete lice nekim gelom ili već šta koristite za pranje lica. To bi bilo sve za ovaj video, nadam se da vam se svideo i naravno još jednom napomena, ono što odgovara mojoj koži ne mora da znači da će nužno odgovarati vašoj. Ovo su samo neki proizvodi koje ja koristim i smatram da ukoliko niste isprobali takve neke proizvode, možete oprobati vašu sreću i vidjeti da li vama odgovaraju. Svi ovi proizvodi su krajnje povoljni, tako da se nadam da će nekome pomoći. Još jedna stvar koju hoću da vam kažem jeste puno hvala na divnim komentarima na iHerb videu. Jako ste me raznežile što toliko vas želi da gleda moje videe. Tako da hvala vam od srca. Spremam jedan giveaway za vas. Bliži mi se 3000 subscribera, za svega nekoliko desetina još subscribera. Tako da bliži se giveaway i to će biti neki način da ja vama malo uzvratim silnu ljubav i pozitivne komentare. Još jednom hvala na gledanju i vidimo se u nekom narednom videu. Ćao!